Ove godine Ekipa Zelena organizuje već po 16. put akciju odabira najlepše bašte, najlepšeg balkona u gradu. Ova akcija nije onako baš striktno kategorisana, gde mi u nekim velikim komisijama određujemo ko je bolji, ko je loši. Radi dalje motivacije mi moramo da napravimo prva, druga, treća mesta za obe kategorije, ali nekako smo se odlučili godinama unazad da se najbolje pokazalo i mi se nekako najbolje osjećamo da svi prijavljeni dobiju nagrade i to iste nagrade. Prosto kao neki vid zahvalnosti Zelenila gde razumeju prosto ovaj posao kojim se mi bavimo. Ove godine mislim je bilo poprilično teško inače održati bašte i balkone zbog vremenskih prilika, odnosno neprilika. Treba mnogo napora, cveće je dovezeno sa strane, leti da se zaliva, imaju zalivanje kap po kap kad nisu tu, pošto drugi to ne zaliju kako treba, pa propadne. Za njim trud nije propalo. Koliko je to, da li je skupo? Skupo je, dato je mnogo novaca i za đubre, i za gvožđe, i za prihranu, i za prskanje, sve kompletno je dosta uloženo. Svaka čast, odlično, na prvo mesto. Vi prvi put prijavljujete? Prvi put i prvo mesto. Fantastično. Pa kad nešto voliš nije teško. Najviše vremena tu provodi. A koliko je potrebno truda da se... Dosta. Da li je neophodno i praviti posebne izdatke, neke iz kućnog budžeta? Kako da ne. Sve to košta, ali kad nešto voliš ne gleda cenu. Moj unuk. Da, sjajno. Ko vam sve unuka pomaže još u pravljenju vaše? Suprug, sestra, sestričina, tako da smo svi u nekom poslu.